Cena ogrevnog drveta kreće se od 3,5 do 3.800 dinara i to bukova i cerova drva, dok se cena uglja kreće od 6 do 16 hiljada. Obično se za zimu kombinuju drva i ugalj, ali ima onih koji se opredele samo za jedno. Pa ja sam upravo završio sa sečom drva, što se me tiče, grejna sezona može da počne. Koliko ste kupili drva i kada? Pa trenutno sam kupio 5 kubika drva, kupio sam proletos, treba mi stigne još iduće nedelje još na 10 kubika, to je za sljedeću sezonu. Koja drva koristite? U principu koristim cerova i grabova. Zašto kupujete ranije? Pa zato što je proleće malo jeftinije u odnosu nego nekad počne grejna sezona. Po koje cene ste plaćali i po koje cene ćete sada kupiti? Pa plaćao sam proletos 3.000, sad izlazi i do 4.000. Koliko potrošite drva za sezonu jednu? Pa sve zavisi, oko 12-13 kubika, sve zavisi od zime. Oni koji nemaju dedovinu prinuđeni su da kupuju i to na vreme, u proleće, jer kako naš narod kaže, drva nikad dosta i nikad se ne zna kakva će zima biti, zato se treba dobro snabdeti i pripremiti za zimu. Podmirim za ovu godinu i malo da mi ostane za sledeću. Znaš, nikad se ne zna da li ćeš imati finansijski iz proleća da kupiš. U ponudi se mogu naći bukova, grabova, šljivova i bagremova drva, a cena varira od 3.500 dinara do 3.800 dinara. Kada je u pitanju ugalj, trenutno na stovarištima ima sušene kolubare po ceni od 12.000, sirove kolubare po ceni od 6.000 dinara, Banović od 14.500, a Đurđevik od 14.000 do 15.000 dinara. Sve češće je u upotrebi i briket, koji je izuzetno pogodna sirovina za zagrevanje stambenih objekata koji imaju nezavisna grejna tela ili centralno grejanje sa sopstvenim kotlom na čvrsto gorivo. Također, briketi su pogodni za korišćenje u svim vrstama peći, bilo gde je potrebno postići visoke temperature sa gorevanjem. Dodatna prednost briketa je što emituje vrlo mala dima i ima najmanje lebdećeg pepela u poređenju sa drugim čvrstim gorivima. Cena briketa po toni kreće se 120 evra, možete ga kupiti i na džak od 33,5 kg po ceni od 475 dinara bez PDV-a.